E, pozdrav ljudi. E, samo malo sačekamo da se ljudi okupe. Pa ćemo malo polako onda da počnemo s temama. Kako ste mi ljudi? Nadam se da ste dobro, da ste zdravi, da se dobro super osjećate. Ja sam bila prehlađena, ono baš mi je držalo 2 nedelje skoro i sad se možda malo čuje da sam prehlađena, ali hvala Bogu super se osjećam. U svojoj sam energiji, što je dobro. E, polako počinjete da se skupljate, odlično. Mene nije bilo neko vrijeme dok sam malo prizdravila, baš sam onako bila i low energy, ono baš me, i sad ja negde čujem sebe da još nije to to, ali se super osjećam, baš mi je ono, odlično, evo sam čekala da se družim sa vama. E ovako, znači ima dosta novih ljudi u grupi, za oni koji ne znaju, ja sam Marina, Maki me zovu, prijatelji, Grubice prezivam. Bavim se astrologijom, ezoterijom, duhovnošću. Danas, znači, imamo po meni jako dobre, super teme, gde ću ja u tim temama uglavnom da pričam kroz transformaciju. Znači, imamo teme negativan um, pozitivan um. Znači, kako iz negativnog uma da uđemo u pozitivan um. Ja ću o tome da pričam, znači, iz nekih svojih iskustava i kroz, znači, rad sa ljudima. Znači, šta sam ja zapazila kroz rad sa ljudima i na sebi. Znači, ja sam neko ko je baš imao problem sa umom dugo godina. I dugo sam tražila rešenje i sve, eto sad sam konačno stigla do toga da koristim svesnost, a um samo kad mi je potreban. Da hoću vama negde da pomognem, da vam prenesem to neko, eto, neko moje zapažanje što sam ja videla, doživala, spoznala, da možda se i vi negde pronađete u tom i možda negde vama pomogne. Isto tako, znači, transformacija sebe, isceljivanje, prihvatanje sebe, što je jako bitno za napredovanje i za dalji rad na sebi. I pričat ćemo o spiritualnosti i o materiji, to jest u fizičkom svetu, o matriksu. Znači, kako da ljudi koji su jako u materiji da se spuste u taj osjećaj, da uđu u tu suptilno, i kako ljudi koji su jako, na primjer, suptilni, da spuste to i da manifestuju u fizičko. Gde sam ja nekako imala, eto, tako iskustvo da sam ono prvi deo života, ono prvih tih 30 nešto godina sam ja, kako da kažem, nije 30 manje. Sam živela jako u ovoj matrici i sve sam radila, kako da kažem, u ovom fizičkom gde za mene suptilno nije postojalo. Jer nisam bila upućena u sve to, niti sam znala o tome. Gde sam negde posle ono traženja sebe i svega što mi se dešavalo, spoznala neke stvari koje želim, eto, da podelim sa vama. Tako da što god da imate u toku ovo što budemo pričali, slobodno pitajte, zato sam tu da vam pomognem. Bilo što ako nešto nije jasno kome moja moć, ja ću se truditi da objasnim i da pomognem. E sad ovako, znači prva tema, negativan um u pozitivan um. Znači ja sam neko ko je baš ono imao problem sa umom još od malena, pošto negde u astrologiji Merkur predstavlja taj um, kako mi učimo, precipiramo, komuniciramo, na koji način prihvatamo neke stvari. Moj Merkur je spaljen i u strelcu je, u devetoj kući spaljen je, što ta spaljenost, znači, donosi do osobe onako, hoće dosta jako brzo da uči, hoće da prihvata stvari, ali i tu se dešava, zato što je spaljen, to hoće da ode u taj proces ega, u to stanje ega. E sad, šta je kod mene bilo? Meni je, znači, um radio 300 na sat. Nosto bi nešto mislila, znači naravno prvo bi ja tu kao nešto mislila dobro, i onda kad šta radi umu, non stop traži da nešto radi, da je non stop zauze, da je aktivan, da non stop nešto, bare kod mene tako bilo, iz mog iskustva. I posle tog pozitivnog što ja tu vidim šta može, ne može, ja krećem odmah u negativno. I meni iz tog negativnog, kako meni krenu te misli negativne da se gomilaju i tako svašta nešto, ja krenem da osjećam te misli. Znači ja bukvalno ono u sebi osetim energiju tih misli koje ja nosim. I ja počinjem da osjećam tu negativnu energiju kako se širi i kako tačno osjećam da me drma. E sad, prvo što osoba treba da uradi je da spazi, znači da ona ima negativan um. Jer šta je negativan um? Negativan um, na primjer, ja ne mogu ovo, ili ja neću ono, ili uglavnom je to neko ubeđivanje da mi ne možemo, da nećemo, da nismo sposobni, znači sve je to negativnost. Znači, prva osoba mora da osvesti da ima negativan um. Znači, da svesno primetite da vaš um negativan.
Znači, ako ja sad ne znam, ustanem i kažem ja ne mogu ovo ili ja kako ću ja ovo, ja sebe odmah blokiram i to je u stvari negativan um. Meni negativan um to stvara. E sad, kad osoba osvesti da je on negativan, sad sve se kod mene je bilo tako da sam ja sve postigla za vežbanje. Znači, i um se vežba isto tako. Znači, prvo osvestite znači, da su vam negativne misli, da je negativan. I onda vežbom to pomerate u pozitivno. Znači, nema, prestanete da stvari radite iz negativnosti. Znači, krenete da gledate iz pozitivnog. Znači, šta god da se dešava oko vas i u vama, znači, vi konstantno imate moć nad tim da birate kakve će vam misli biti u glavi i kakav će vam biti um. Znači, vi birate da će um biti pozitivan ili negativan. Znači, sve je na vama. Šta god da se oko vas dešava i u vama. Znači, kako kad primetite znači da je negativno odmah menja nemojte kako da kažem ni da pomislite nego iz pozitivnog stvarajte znači razmišljaš nema ne mogu nego ja mogu ja hoću ja želim znači to su dve stvari tog pozitivnog i negativnog uma znači da osvestite da imate negativan um i kad to osvestite znači menjate ga u pozitivan znači verujte mi ja sam neko koji imala jako velikih problema sa umom znači non stop sam gledala sve negativno nekada davno sve mi je bilo negativno ništa mi ne ide ništa nemam znači non stop sam u takvim pričama bila međutim šta treba da uradite da promijenite percepciju gledanja znači da kažete sebi šta ja sve imam šta sam ja sve prošao šta sam ja sve iskusio, koliko sam ja bogat mojim iskustvima, kakva god da su ona bila, znači i dobra i loša, to su sve bogata iskustva ako mi iz njih učimo i prihvatamo ih. Znači samo percepcija gledanja stvari da se promeni. Znači nemojte kako da kažem, da kukamo da životom jao što ovako, što onako, ne, nego treba da gledamo ono što imamo, što nam je dato, što je tu, šta smo sve postigli. I koliko god grešaka da smo imali, sve to zarad našeg dobrog da nas osvesti i da nas probudi. Znači, samo ta percepcija gledanja je bitna. E sad, ako slobodno nešto zanima u vezi uma ili bilo šta oko ovoga, slobodno pitajte, postavljajte pitanje ili komentarišete. Ja bih voljela da čujem neke vaše viđenje uma, pozitivnog, negativnog, kako ste možda vi neko od vas ako je nešto rešio ili primetio. Naprimer, šta sam ja primetila da naprimer, i kroz snove meni se nekako čisti um i svašta se tu nešto bilo dešavalo, što ja nisam bila svesna toga, ali to je za neki drugi live ćemo da ostavimo, pa ću da pričam šta se tu dešava u snovima, astralima i tako. Ovo je čisto znači, na fizičkoj ravni, znači ovde kako da kontrolišemo. Znači, mi prvo ide, kod mene je bar išla prvo ta kontrola uma. Znači da ja posmatram moj um kad krene, znači da mu ne dozvoljavam da gleda negativno, nego da gleda pozitivno. Posle te kontrole, to je vežba u stvari, znači pažnja, posle toga šta se kod mene dešavalo, kad sam ja počela pozitivno sve da gledam, znači da gledam šta sve imam, šta sve mogu, šta sve, bukvalno mi smo sami kreatori, znači ja biram šta ću da mislim i šta ću da kreiram. E sad, znači kad to skapirate i vaš će um sam automatski posle nekog vremena krenuti da ima sam takve misli tako da projektuje. Posle nekog vremena šta sam ja primetila posle tog pozitivnog uma šta se dešava. Znači, moj um je tu kao alat. Znači, ja mogu da ga koristim kad hoću i kad neću. Naprimjer, ja sad pričam sa vama, ali ja pričam, kako da kažem, iz mog tog višeg ja, iz tog stanja. To meni samo ide. Ja ne razmišljam o tome šta ću ja da kažem ili da mislim šta sad da kažem ili tako. Ne, to automatski ide. E, isto tako, znači nama um služi u stvari kao alat da mi učimo, da precipiramo, da gledamo, a svest je tu da odlučuje kad će ona da koristi taj um, a ne, a kad ne. Znači ja sad vidim da ja više nemam potrebu da kontrolišem um, znači da jednostavno sve posmatram iz neke, kako da kažem, svesno posmatram sve oko mene što se dešava i u meni. I ne dam, mislim nema potrebe sad da ne dam, moj um više tu ništa ne radi. On je prosto može da bude u tom stanju da je prazan, znači da nema ništa, da nema ni misli, ni ničega. Za mene je to bilo fascinantno kad sam ja to prvi put osetila, jer čak i kad sam se dizala u svesnosti, hteo je um tu još da mudruje, da nešto on radi. Jer šta se dešava, na primjer, i kad neko planira, sad ja nešto planiram, moj um sad planira. Šta je radim tim planiranjem? Kao prvo, ja nekako vidim da ja tako sebe ograničavam.
jako planiram, znači ja ograničavam moje mogućnosti i sposobnosti. Ko zna šta još sam ja, zašto sam ja sve otvorena da meni i dođe. Znači, okej, da ja sad nešto isplaniram, jer mi smo uvek u sad i ovde. I najbolje uvek u sad i ovde to nešto uraditi, odlučiti i tako nešto. A sada planiram ja lupom šta ću raditi za 5 godina, otkud ja znam gde ću biti za 5 godina i koliko će moja svesto da se podigne i što bi ja sebe ograničavala time. Tako da, poenta je znači, osvestiti da imamo negativan um. I kad osvestimo da je on negativan, znači, onda vežbanjem znači, ga stavljamo u pozitivan. I onda posle kad vi postignete taj pozitivan um, posle kreće ono svesnost. Znači kreće i da raste i svesnost i da vi svesno znači birate kako ćete da koristite vaš um. Jer nama je um dat kao alat, nije on tu glavni da on odlučuje šta ćemo mi u našem životu da radimo. Svest je tu i duša i duh su bitni šta ćemo mi i kako ćemo mi da odlučujemo neke stvari da radimo. E sad, to je znači što se tiče negativnog uma u pozitivan um. Sad ovako, znači, isceljenje i prihvatanje sebe. Ja ću ovo da pričam, znači, o transformaciji, znači, kako sam ja neke stvari radila, kako, znači, da se razumemo, negde sam ja primetila da svaka transformacija, što se tiče lično mene, znači, je bolna. Uvek bila. Znači, bukvalno sam osjećala kao da nešto u meni umire. Znači, isciljivanje sebe ide prvo tako što ćemo mi da prihvatimo sebe kakvi god da smo. Znači, svi smo mi, i to karmička astrologija jako dobro objašnjava, znači, svi smo mi u nekim životima ili ubili nekog ili uradili nešto, znači, u nama postoji i to dobro i to zlo. I ne trebamo mi sebe da mrzimo ili da kinjimo ili ne znam šta da radimo zato što smo mi nešto uradili loše. Da li sebi ili drugima? Ne, nego treba to prihvatiti i gledati kao iskustvo i naučiti nešto iz toga. I tako, znači, prihvatanjem sebe, znači, to dobro i to loše treba da volimo. Znači, prihvatanjem sebe ulazimo u sebe i krećemo polako da čistimo to neko, kako ja to zovem, smećem koje smo mi nakupili, a to su stvari i programi, i uverenja, definicije koje smo mi iz, kako da kažem, od mladosti, ono od malih nogu pokupili i to nam negde usađeno u nama. E sad, mi, znači, prihvatanjem sebe i ulaženjem u sebe, krećemo da čistimo sve to i da otpuštamo. E sad, te transformacije su bolne. Ja to zovem, meni se to mnogo puta dešavala, ta transformacija. Znači, bukvalno onako osjećate da nešto, vas ništa fizički ne boli. Ali ja to zovem bol duše, ono duša osjećaš kako te boli. Znači, duša te boli i jednostavno osjećaš da nešto tebi umire. Ali posle toga, posle tog, kako da kažem, dela umirenje kreće, kao, osjećate se kao preporođeni, kao da je nešto novo došlo u vama. I nešto novo se stvara. A to novo, kad se očisti, pojavi se neka, kako da kažemo, praznina. I posle se ta praznina kreće da se puni ljubavlju. E sad, najbolje je kako da ulazite, znači da prihvatate sebe i da ulazite u sebe. Ne znam, ja sam nekako tu uspela kroz meditacije, kroz prihvatanje da to što jesam, jesam. Znači da ne mrzim sebe zbog, ne znam, nečeg što sam radila ili što sam bila ovaka ili onaka. Svi se mi menjamo. Znači svi mi rastemo. Znači ja sad tek vidim koliko se sad tek ljudi brzo menjaju. Jer zemlja je ušla na tu jaču, višu vibraciju. I prosto jako puno duša je radilo, kažem, ima tih svetlosnih radnika koje jako puno radilo na tome da se diže vibracije i ljudi i zemlje. Zemlja, znači, podigla svoju vibraciju i sad je, na primjer, idealna prilika da se posvetimo sebi. Znači, verujte mi, sve što se oko vas dešava, lupom što nas bombarduju mediji, što ovaj rat koji se dešava sad u Ukrajini, Rusija i sve ovo, znači, sve je to tu da nama odvlači našu energiju i pažnju. Znači, mi smo bića koje smo kreatori svog života. Pogotovo sad, znači, sad je najlakše da iskreiramo svoj život. Znači, ulazenjem u sebe, prihvatite sebi takve kakve jeste. Naprimjer, ja sam mrzela sebe što sam, ne znam, imala sam taj period kad sam probala razne neke stvari što se tiče droge, pa sam mrzela što sam to radila. Međutim, ja sam iz tog iskustva nešto naučila i znam puno ljudi koji su iz takvih iskustava nešto naučili. I sada, ja sam trebala šta, znači, mrzela sam sebe dosta dugo što sam to radila i kidala sam sebe, znači, ja sam to sama sebi radila, nije mene niko terao da ja to radim.
Međutim, kad vi prihvatite da ste vi nešto iz toga naučili, znači, bitno je da opraštate sebi. Znači, non stop da opraštate sebi i da prihvatate sebe kakvi jeste. Ne znam, na primjer, ja sam dugo ono što pušim cigarete, ja znam da su loše, šta mislim, meni ladi loše to što ja mislim. Na kraju sam sebi priznala, jeste, ja volim cigaru, uživam u njoj, jednostavno sam prihvatila taj deo sebe. Mada i sada, ipak sam odlučila preko kundalini joge, sam krenula neki čas da vidim da je, ono, smanjujem, tako da, radim na tome ono da ih definitivno ostavim, jer eto, želim da imam negde da sam, ako sam već mogla da ostavim meso i da se hranim zdravo, znam da i mogu to i da je to sve u mom umu. Da je to samo jedna navika, da je tako da kažem. Znači, prihvatanje, e sad, ta transformacija jesu bolne, ali kažem, posle dolazi taj preporod. Ja ne znam, evo, da ste vi nekad osetili te transformacije, da tačno nešto u vama osetite kako vas boli, kako nešto umire, nestaje i prosto se toga osjećate preporođeno. Ja bih vas samo volila ako neko imao takvo iskustvo, eto, da podeli s nama. Znači, kad tu uđemo i kad prihvatimo sebe, znači onda ide to puštanje tih loših, kako da kažem, misli, energija, znači krenemo baš onako, kako da kažem, da se čistimo. E sad, spiritualnost nam tu jako puno pomaže u svemu tome. Znači, ja sam neko ko je pre bio jako u materiji, znači ovom fizičkom, i ja sam, na primjer, neko koja je stalno išla glavom kroz zid, znači, nekoliko puta. I šta još? Znači, ne treba bežati od problema, nego suočiti se sa njima. Nije to ništa strašno. Ali ja sam, na primjer, neko koja je bežao od problema, bežao. I kad sam se zapucala u zid, znači, mene su svi ti problemi stigli. Znači, nemam ja gde da bežim, sve je tu u meni. Nemam ja od koga da pobegnem. To je sve tu u nama. E, prvu stvar koju sam ja shvatila, gde je meni došlo do mene, jeste da ja moram sama sebi da pomognem. Niko meni neće doći i pomoći. Znači, ja moram sama sa sobom da radim, da sama sebi pomognem. Jesu tu drugi ljudi da meni pomognu, da me vode, da mi daju save, da mi daju vetar u leđa, ali glavno ono što treba da se uradi je do nas samih. To niko neće uraditi umjesto nas. E sad, što se tiče tog te matrice, materijalnog sveta, ovaj fizički svet. Znači, ja vidim da neki znakovi zodijaka su, kako da kažem, jako u tom materijalnom svetu. Naprimjer, bikovi, jarci, pa negdje i devica, ali devica nije toliko, znači, ti znakovi, pa čak i vatreni, kako da kažem, znakovi, oni su jako da se pokažu, da se istaknu, da stvaraju. Naprimjer, ti znakovi bi trebalo malo više da se posvete spiritualnosti. E sad, šta je tu negde, kako da kažem, kvaka? Znači, svako ko je tako u materiji, u ovom fizičkom, znači, spiritualnost je nešto neopipljivo, nešto nevidljivo, nešto unutar nas samih. Jer, pazite, ja sam dugo mislila da sam ja telo koje ima dušu. Međutim, to nije tako. Ja sam duša koja ima ovo telo. Znači, ja sam došla ovdje da iskusim ovu realnost. Znači, ja imam dušu, znači, ovo mi samo služi kao, kako da kažem, svemirsko delo, ajde tako da nazovem. Znači, mi smo duša i to spiritualno, sad ta spiritualna duhovna znanja su tu unutar nas, znači, nije to tamo negde. Ja vidim, na primjer, da ti materijalnim znakovima, na primjer, ja kako radim sa ljudima, oni hoće nešto bukvalno, nešto realno, nešto opipljivo, ali spiritualnost je nešto što je unutar nas, što je nevidljivo, što je, kako da kažem, osjećaj. Znači, duhovnost ili spiritualnost, to je taj osjećaj u nama, naša intuicija, naša duša, duh. E sada, znači, te osobe bi trebalo nekako da probaju da se spuštaju u osjećaj, u sebe, da ulaze u sebe, ne budu toliko vezani za ovu materijalnu, za ovu matricu, za ovu fizičku realnost. Jer ako pogledamo, ni ovo nije, kako da kažem, i ovo je sve iluzija mi ovdje što živimo. Znači, mi preko dana ovdje smo, tu smo, gdje smo mi noću kad spavamo, gdje mi odlazimo, gdje mi živimo tada. Znači, spiritualnost je nešto, znači, neuhvatljivo, nešto nevidljivo, nešto što je u svima nama i samo treba da ulazimo u sebe. I sad kako ulazim u sebe, mogu da se desi da ljudi osete, ne znam, fizičku bol kroz te transformacije. Znači, ako osetite neke probleme, neke boli, trebalo bi da se obratite nekom, znači, ko možda vam pomogne da te energije stabilizujete, da smirite.
Znači, meni je, ja kažem, puno pomogla joga, mi je puno pomogla disanje, tako nekako sam ulazila u sebe i naravno, znači, gledala sam, slušala ljude, radila astrologiju, ulazila u sebe. Astrologija, ja vidim da ona može jako puno da nam pomogne kako da usmerimo mi naše energije. Jer ona je otisak prsta, bukvalno ove matrice gde smo mi ušli, znači s kojim energijama smo mi ušli unutra i kako mi, znači, te energije da iskoristimo, da mi dižemo svoju svesnost i da izađemo iz ovog matriksa. Mi nismo došli ovde da ostanemo, nego da odemo. Poenta je, znači, samo non stop na fokus, na osjećaj i na srce. Znači, non stop, čak i kod uma, ovo što sam pričala, negativan um, pozitivan um. Znači, kad uđete, nekako, najbolje prvo iz negativnog uma ući u taj pozitivan. I onda iz tog pozitivnog uma se spuštati u osjećaj i u srce. U osjećaj i u srce. I tu onda kreće da raste svesnost. Bar je tako kod mene, iz mog iskustva, koliko ja vidim, ovaj, se desilo. Znači, spuštanjem u osjećaj u srce i onda krećete. Pazite, mi non stop kreiramo. Mi smo non stop kreatori. Samo šta je, nama se više dešava ono podsvesno u nama, jer mi privlačimo sve situacije u naš život. I sad neke scene, znači ono što mi planiramo svesno, što svesno hoćemo i svesno nam se desi, to je na svesnom nivou urađeno. A većina stvari što se nama dešava su podsvesne. I mi, u stvari, ovaj, tako neke situacije kad se dese, ja tačno, na primjer, znam da sam ja trebala da budem tu i trebala sam da prisustujem tome i da vidim, ali ja nisam, kako da kažem, svesno izazvala tu situaciju, nego mi je to podsvesno došlo. I bukvalno, znači, samo posmatrajte, znači, non stop da imate tu pažnju, fokus na tome što radite, šta se dešava oko vas, znači, svesno samo da gledate i da precipirate. I vidjet ćete koliko će stvari ovaj, drugačije da vidite i da osjećate. Znači, e sad, ljudi koji su jako spiritualni, to može da odvede baš onako do neke krajnje granice da čovjek nema povezano s ovim ovde fizičkim. Znači, možeš, kako da kažem, da osoba, ja sam, na primjer, imala takve ovaj, faze gde sam ja bukvalno živela u svom svetu mašte, znači, nemam veze sa ovim ovde što se dešava, niti sam tu, međutim, to opet nije dobro. Jer mi smo došli, znači, svako od nas je poseban i svako od nas ima neki dar koji je ovde došao da ga, kako da kažem, da ga manifestuje, da ga radi, da ga pruža dalje. I svi smo mi, kako da kažem, kolektivno jedno, ali smo nesvesni. Neki ljudi su svesni, neki nisu, ali svi smo mi kolektivno jedno. I svi radimo, kako da kažem, za jedno. Tako da ta spiritualnost može, kažem, da odvede u tu, kako da kažem, može čak i u ludilo da odvede, ali vi niste povezani s ovim svetom. Znači, spiritualne osobe bi trebalo kroz tu spiritualnost koju osjećaju, znači, da manifestuju u ovo fizičko. Znači, treba i malo jača volja, jača energija, da se malo više povežu sa ljudima koji, znači, znaju kako da manifestuju, kako da... Jel, pazite, mi manifestujemo iz suptilnih stvari, samo iz tih suptilnih osjećaja. Samo je pitanje kakvom energijom mi zračimo. Jer, na primjer, ako mi, čak i misao nosi neku energiju, ali šta daje toj misli tu energiju? Pa naš osjećaj, naša emocija. I sad, ako su naše emocije, kako da kažem, teške, negativne, loše, mi takve stvari privlačimo i puštamo u svet. E sad, ako su naše, znači, emocije pozitivne, ako osjećamo non stop ljubav, radost, blagostanje, jel nekako, onda se tako i širi. Jel, šta se dešava? Ako smo mi jako u tom... nesvesno. E sad, kako se u stvari ta nesvesnost otkriva? Znači, što više radimo na sebi, što više otkrivamo svoju svesnost, što više otvaramo tu svesnost, tako se i manje stvari dešava iz nesvesnog. Bar ja to primećam da je kod to mene iskustvo. Znači, ja tačno sad mogu da primetim i sinhronicitete koji se dešavaju. Tačno mogu da primetim šta sam manifestovala lupom. Danas sam nešto poželjala, pustila, to se za dva dana manifestuje. Zašto? Zato što sam poželjala iz čiste ljubavi i pustila, nisam se vezala, nisam se držala za to. Znači, negdje bi trebalo i da kreirate sami svoj svet. Znači, ne bi trebalo da slušate nikog. Znači, pogotovo medije, televizor, vesti i sve tako stvari. Oni namerno bombarduju nas i naš um, dosta ljudi živi u umu, ne iz osjećaja. I onda mi iz tih strahova, iz tih što vidimo, čujemo, kreiramo. I ko zna šta kreiramo?
Zato je najbolje baviti se sobom, posvetiti se sebi, ne slušati ničije pretpostavke, bit će ovako, bit će onako. Znači, slušajte sebe i svoje srce i svoj osjećaj. I tako kreirajte i svog osjećaja i svog srca. Jer onda nema greške. Onda, znači, sad je idealno vreme da, kako da kažemo, zemlja je na takvoj vibraciji i sad je mnogo lakše da se kreira nego lupam pre 10 godina, pre 5 godina. Pa čak i manje. Znači, sad su takve vibracije da nas zemlja podržava. Naprimjer, ovaj potres i sad što se dešavaju. Znači, zemlja se čisti od negativnih energija, od negativnih emocija. Ona to mora negde da pusti, da spere. Znači, dešava se to da se ruši stara matrica i da se pravi nova. I sad svi mi koji ulazimo u sebe, tražimo sebe, rastemo u svesti, mi smo to sve negde, kako da kažemo, krenuli da kreiramo i da stvaramo. E sada, znači, poenta je znači, da se spustite u sebe, da prihvatite sebi takvi je, kakvi jeste. E, pazite, mi dok god se borimo protiv lupom, protiv tame, protiv politike, protiv svega toga, ne, oni su, kako da kažem, i oni su tu zarad nas. Znači, da ja nisam, kako da kažem, da je sve ovo nije bilo tako, mi se ne bi probudili. Ne bi shvatili neke stvari. Znači, i tama ima svoju ulogu u tome. Ali tu tamu, znači, treba prihvatiti i prigrliti i sa njom ući u svetlo. Obasjati je svetlo. Znači, ne trebate, kako da kažem, da ne trebamo da kudimo druge, da vređamo druge, da mislimo političarima loše. Ne, ne. Mi dogod se borimo sa njima, mi im dajemo energiju i hranimo ih. Znači, poenta je da svima treba slati ljubav. Znači, prvo, prvenstveno, najviše sebi treba slati ljubav. Znači, da smo non stop u ljubavi sami sa sobom i posle kako raste ta ljubav u nama, tako posle, znači, treba samo da širimo i na kuću, na ukućane i onda, kako da kažem, na komšije i onda na celu zemlju i na celu planetu. Ne znam da li od vas to neko radi, na primjer, ja to radim i ja se fantastično, znači to mi je najbolje vreme utrošeno u toku dana kad ja sedem da izmeditiram i kad ja krenem da puštam tu ljubav i sebe. Meni nema lepšeg osjećaja od toga. Jer čak, kako da kažem, nemam ni potrebu da kreiram, ja samo ono, želim ljubav za ceo svet. I to će se vremenom, kako da kažem, i desiti. Jer ova matrica, sad sve ovo ratovi što se dešavaju, sve ovo ludnica koja se dešava, je upravo to što vidimo, znači da se ruši taj stari sistem matrice i kreće novi da se stvara. To jest, ali ova druga matrica neće biti ni nalik ovoj koja je sad. Znači, bit će više duhovna, više u ljubavi i mnoge stvari. To će da se desi tu negde do 2025. godine. Znači, do tad, od sad pa na tad, znači, puno stvari će se promeniti i nemojte da strahujete, nemojte da budete u strahu, da se bojite, da mislite, jao, šta će biti ovo, šta će, znači, ne, pustite sve to, posvetite se sebi, fokusirajte se na sebe, prihvatajte sebe kakve god da ste, znači, i samo ljubav, ljubav, ljubav i puno ljubavi prema sebi, to je jako, jako, jako bitno. E sad, ili ima neka možda pitanja za sve ove, nešto da iskomentariše ili vas zanima nešto oko znakova možda ili... Ako imate slobodno, pitajte ono dok smo tu. E sad, Znači, što se tiče te matrice, znači, ovo sve što vidimo oko nas nije, kako da kažem, sve je veštačko, iluzija, ajde tako da kažem. I te planete koje mi vidimo, to nisu, kako da kažem, prave planete. Sve je to negde matrice i iluzija. Međutim, i da se probijemo kroz to, znači moramo da radimo na sebi, na svojim energijama, da dižemo sebi, da budimo te darove koji su u nama. A svi smo posebni i svi imamo neki dar. Znači, i niko nije bolji od onog drugog i niko nije, nema više od onog drugog. Znači, sve je to iluzija ove matrice i ovog programa. Svi smo mi jednaki. Nema niko ni više, ni manje, ni ti je jedan bolji, ni ti je drugi gori. Ne, svi smo jednaki. I kad to budemo najviše prihvatili, onda će stvari da krenu. Kad svi prihvatimo da smo jednaki i da smo jedno, sa puno potencijala i darova, znači svi mi. E sad, bitno je znači, da oprostite sebi i drugima, znači da ne gajite nikakvu emociju koja nosi teškobu, tugu, da kidate, da mučite sebi iznutra, znači sve to trebate da popuštate. I, na primjer, ja moram opet da spomenem decu, kako da kažem, baš sam juče s jednim prijateljem dobro pričala, gde kako da vidimo, kako
pogledajte tu novu decu koja dolaze, to više nisu 3D deca, znači više 3D deca neće se rađati ovde na zemlji, znači ovde sad samo dolaze više svesnosti da se rađaju. Znači samo zamislite i osetite, na primjer sad da ujutru ustanete i da ste dete, sećate kad ste bili dete, znači ništa nismo bili, ni razmišljali, ni nešto planirali, niti samo smo bukvalno živeli u momentu, u trenutku i sam ono, život je igra. Ja, na primjer, po mom de, naš, nosov sam sa detetom, tako da nosto primećujem ono da njoj sve igra, sve je sreća, sve je rado, sve je ljubav, šta god da radi. I par puta sam tako, kako da kažem, napravila ajde mali eksperiment, ustala sam ujutro, znači postavim se u tu poziciju, ja sam sad dete. Znači kako sam se ja uzbuđena osjećala kad sam ja tu ujutro kad uradim, znači šta ću danas da uradim, znači svaki dan mi je dan za kreiranje, šta ću danas novo da uradim, da namestim, da idem da vidim, da s kim ću da pričam, da s kim ću da se čujem, šta ću da radim, znači totalno iz jedne druge energije, iz druge percepcije počnete da gledate na život. Da ja u stvari osetim i vidim da je život jedna igra i da mi treba da se igramo iz ljubavi i da stvaramo i da kreiramo. Znači, moj vam je savjet da je ovo idealno vreme sad, zato što su takve postavke i planeta i svega, znači da je ovo idealno vreme da se posvetimo sebi i da uđemo duboko unutar sebe. Znači, čistite sebe, ima toliko meditacija, ima muzike, ja moram opet da spomenjem, ima jedna divna sanjica, ona tako radi super teta healing, radi sa gongovima, znači to je fenomenalno koliko ona očisti, znači bukvalno osetite čišćenje, ali šta se dešava, mi moramo da se čistimo skoro svaki dan, zato što to kolektivno nesvesno gde smo svi mi i mi skupljamo te teške i negativne vibracije koje drugi ljudi puštaju. Znači, oni ljudi koji rade na sebi i koji se trude da bude dobro njima i drugima, znači oni puštaju tu ljubav i čine to sve, ali ima još jako puno nesvjesnih, neprobuđenih, koji, kako da kažem, žive, a spavaju i ne znaju da žive, ne znaju šta se dešava i u strahu su i to negde ide, realno i mi to skupljamo nesvjesno. Zato treba raditi meditacije, čišćenja, znači ko šta voli, kome šta... Naprimer, ja volim zvuk, naprimer, dobro je da idete u prirodu, da se povezujete sa prirodom, vidim vas ima dosta tu koji ste baš u prirodi, često i slikate i postavljate, što je meni predivno, predivno. I ljudi će se vratiti prirodi, što će biti jako divno, jedva čekam da dođe to vreme da krene to novo, da se gradi, već se gradi u stvari, mi već se to gradimo, samo... Možda sad deluje da je sve haos i da je sve ludnica zato što nam tako predstavljaju. Zato kažem, najbolje je da se posvetite sebi, da gledate sebe, da vas ne interesuje ništa drugo ko će šta ili da kaže ili da uradi ili šta se dešava u svetu. Ne. Znači, vi ste kreatori svog života, vi kreirate onako kako želite, ali iz srca morate da kreirate. Iz srca, iz te ljubavi. Ljubav je univerzalna i najmoćnija energija. I ona isceljuje sve. Znači, samo gajite i puštajte to van sebe i mnoge lepe stvari će da vam se desi. Znači, samo svaki dan ljubav da pružate sebi i onda će to da krene da raste, da raste i čak će da se širi na ukućane. Jer ja tačno, na primjer, vidim koliko ja utičem, na primjer, na mog supruga. Jer on je isto jako dosta, kako da kažem, materijalni, jako živi u ovom materiji. I negde sam ja njemu pomogla i pomažem mu i dan danas, znači da uđe u to suptilno, da osjeti to suptilno. A on je mene naučio kako ja da suptilno da puštam u fizičko. Gde smo jako, eto, dobar tandem, ono, baš smo ovo lepo sebi pomogli jednom drugom na taj način. Što, na primjer, možete uvek, pazite, učitelji su svugde oko nas. To možda nam bude i brat, i prijatelj, majka, nebitno, bilo ko, neko koga sretnemo na ulici. Verujte mi, meni su se i te stvari dešavale, da sam ja bukvalno srela ženu na ulici i žena me eto uvela u astrologiju i sve u ovo. I da nije bilo nje, mislim, ne znam gde bi bila. Tako da, jako sam zahvalna. A to se, eto, slučajno desilo. Ali po slučajnosti nema. Znači, sve se to dešava, kažem, ili svesno ili na onoj nesvesnoj bazi. Znači, negde to sve, kako da kažemo, svesno urađeno, ali nesvesno. Tako da šta god, naprimjer da se negde sedite i da neki ljudi pričaju, da vi čujete deo tog razgovora, veruj mi, vi ste tu i to trebate da čujete. Nebitno o čemu se radi. A vi posle precipirajte zašto je to tu i šta vam se govori kroz to. Jer nama se non stop kroz sve situacije nešto pokazuje i govori. Samo koliko je naša svesnost tu uključena da to vidi.
Zato kažem da je jako bitan, znači, taj um, znači, da se smiri, da se dovede u red. Jer ja sam neko koja je baš imala veliki problem sa umom, a znam i dosta ljudi koji imaju jak um. Znači, neko koji ima jak um, njemu je problem da smiri taj um. Ja to znam iz mog iskustva. Znači, najbolje je onda nekako, ako već je tu i ne možete da ga isključite, znači, onda ga kontrolišite. Znači, možete da ga kontrolišite i to se postiže vežbanjem. A posle kad vi iskontrolišete da on bude pozitivan, vi ćete non stop pozitivno da razmišljate i da mislite. I posle još na to možete da dodajete, znači, emociju, vašu energiju i da puštate to u etar. Znači, to, kako da kažem... Jer mi sami od sebe ne možemo da pobegnemo. Mi samo možemo da radimo na sebi. Samo je pitanje koliko će vremena nekom da treba da se osvesti i da radi na sebi. Nekom treba 5 života, nekom treba 1 život. Naprimjer, tu karmička astrologija mnoge stvari objašnjava. Znači, i što nam se neki ljudi ponavljaju. Naprimjer, taj deja vu o kome pričamo, znači, da nam se dešava. Znači, ta osoba je moguće da je negde to proživjela u prošlom životu ili moguće da je proživjela u budućem životu. Znači, pazite, nismo mi svi ovde, kako da kažem, inkarnirani iz prošlosti. Ima ljudi koji su ovde došli iz budućnosti. Znači, ima ljudi koji su ovde inkarnirani iz budućnosti. To tačno može karmička astrologija da pokaže i da se vidi. I može čak i više života da se pogleda šta. Znači, nama se, mi bukvalno menjamo uloge jedni drugima. I non stop učimo jedni druge. Naprimer, ja u ovom životu mogu da budem nekom, što se kaže, med i mleku učitelja, neko mogu da budem Jupiter, a neko mogu da budem Saturn. Naprimer, prema nekom da budem ono duhovnjak, da vam pomognem, da sve, a nekom da budem onako, kako da kažem, da preko mene nauči neke lekcije i greške. I svi smo mi to nekom nešto radili. Samo je poenta koliko će čovjek da osvijesti. Znači mi, e sad ta karma koja se dešava, jel da? Ta karma... Zato se sve ovo i dešava što se dešava. Znači, mi smo do ovog perioda imali čišćenje svih karmi. Znači, sad se radilo na čišćenju svih tih nekih prošloživotnih iskustava, svih tih karmičkih priča negde gde smo imali, to se sad u ovom periodu bilo rešavalo. Znači, to se sad sve čisti i skida, sklanja se. I kreće, kako bude padala ova matrica, tako će da se gradi nova i da se čiste, znači neće biti više karme, tako da kažem, od tih starih, jer se zemlja diže na višu vibraciju. Ti ljudi koji dalje budu imali potrebu, znači, da rade, koji su ostali, kako da kažem, na toj 3D svesnosti, ti ljudi će se inkarnirati, vjerojatno, na nekim drugim planetama gde bude takva svesnost, takva vibracija. A ljudi koji budu ostali ovde, znači oni će samo još više da rastu u svesnosti, u duhovnosti, u spiritualnosti, u ljubavi i napravit će divno mesto ovde na zemlji. I jedva čekamo da se to kreće da se dešava. Mislim, već je krenulo da se dešava, to se već vidi. E sad, da objasnim još jednu stvar, pošto puno vas me je pitalo, zato sam ispomenula sve ovo da znate, ali dosta vas me je pitalo moje mišljenje na sve ovo što se dešava u svetu. Znači, mi što smo probuđeni i što znamo šta se dešava i da je ovo matrica i da je sve ovo namešteno, nama koji smo, kako da kažem, u spiritualnosti i radimo na sebi, nama će biti mnogo, mnogo lakše, sve više i više kako vreme bude odmicalo. Ljudi koji još spavaju i koji nisu buni, njih će mnoge stvari da šokiraju i može da se dese infrakti, moždani udari, svašta nešto može da se desi kad bude krenulo ono baš žešće, ovo sve da se raspada. Tako da ako možete i ako ste u prilici, vam neko traži pomoć ili nešto, znači objasnite, pomozite, probudite. Znači ja sam najsrećnija makar jednu osobu kad probudim. Tako da, a ja sam neko ko je, Boga mi, ono što se kaže, smarao sve oko sebe, krenuši od brata, majke, znači do koga god da sam mogla da dođem, ja sam pričala sa ljudima. Doduše, ljudi su mislili da sam pukla, da sam luda, da sam nenormalna, međutim, ja sam to osjećala i ja sam to pričala i to je bila moja istina. E sad, opet kažem, svako ima svoj put. I svako ima svoju istinu, nekom treba više, nekom treba manje, ali definitivno u ovom periodu sad što ide i što dolazi, mnoge stvari će izaći na videlo. Već su počele neke stvari da izlaze na videlo. E sad ja ne volim da pričam o politici i o tim stvarima, o ratu i o svemu tome, ali generalno iz astrološkog ugla, znači ovo je tek krenulo sad da se čisti. Znači moguće i da će taj rat i da se proširi, znači nije neminovno. Ali to sve što se dešava, znači budete sigurni da se dešava za naše više dobro. Znači da se osvijeste, da se probude ljudi koji spavaju.
gde će tu i da se, da vremenom i da, kažem, do jedno 3 godine, do 2025. to će se rešiti ovde na zemlji, tako da dolazi totalno nov sistem, novo sve, gde stvarno sam uzbuđena i sredstva zbog toga. Tako da, eto, što više budete radile na sebi, kažem, kreirajte iz srca, jako je bitno da se spustimo u osjećaj, da nonstop osjećamo tu ljubav i da širimo tu energiju, znači kako na sebe, tako i na druge. Mi, kako da kažem, da li mi to radili aktivno ili sad ne sa nekim da pričamo ili samo da sedimo pored, znači, i da zračimo ljubavlju, to deluje na njih, znači deluje 100%. Jer ja vidim i po meni koliko to deluje na ljude oko meni i koji su sa mnom. Tako da, eto, to je otprilike, eto, neka priča o negativnom umu, pozitivnom umu. Kažem, sa bilo tim što imate, treba da se suočite, ne treba da bežite od sebe, da ne bi pravili sebi još veće probleme. Znači, šta god da je, ništa nije to tako strašno i crno. Znači, treba da budete svesni da smo svi mi negde u nekom životu radili nešto loše, da li u ovom, da li u prošlima. Znači, svi smo mi nešto iskusili. I jednostavno treba da prihvatimo, mi ne treba da mrzimo nikog, znači ni ubice, ni loše ljude, znači ti ljudi jednostavno, kako da kažem, nesvesni su, nisu svesni, nije im proširena svesnost i zato tako žive i tako rade. Međutim, sve će to, kako da kažem, vremenom da se iščisti i da se reši. Znači, bitno je samo da mi koji sijamo, da samo sijamo, da još jače sijamo i da kreiramo, pardon, da kreiramo svet, znači iz viših, kako da kažem, vibracija. Znači, možete da kreirate svoj svet, znači kako vi vidite vaš svet. Znači, ja uglavnom kad tako zamišljam i kad kreiram, meni je samo bitno da je svet pun ljubavi. Znači, da ima ljubavi za svakoga. To je meni najbitnije. I da se ljudi razumeju, da se vole. Znači, to negde ja takav svet vidim i takav svet kreiram. Tako da, ako imate neka možda pitanja, neke komentare na sve ovo, znači niko ništa nije iskomentarisao ni napisao, dajte nešto ljudi, napišite, pitajte me nešto i iskomentarišete kako vi vidite sve ovo o čemu vam pričam, kako vi vidite vašu, ta stanja vaša. Jer ja sam imala bukvalno stanje u tom negativnom umu da je meni došlo, verujte mi, glavom da lupam u zid, koliko je, koliko sam misli imala, što sam sve mislila loše, znači, ovaj mi radi iza leđa, ovaj mi radi ono, ovaj mi, znači, ko ono urota, znači, svi su protiv mene. Međutim, ja to vidim da nije tako, znači, sve, tim bežanjem od sebe sam ja kreirala sve to. Tako da niko nama ni za šta nije kriv. Sve što smo radili, radili smo svesno ili ti nesvesno. I kad to budemo prihvatili, znači onda treba lepo da oprostimo svima i sebi pogotovo. I znači da čistimo, znači, sve te loše stvari, loše energije i sebe i da širimo dobro, da širimo ljubav i tu pozitivnu energiju, pozitivnu vibraciju. Znači, ako neko ne zna kako da kažem, kako da iskoristi svoju energiju, ako neko ne zna kako sebe da usmeri, da, znači, astrologija, eto, je jako dobra veština koja može da vam pomogne, znači, kako da rešite neke stvari. Ali ja vidim da se, na primjer, ta karmička astrologija jako lepo objašnjava što se nama neke stvari ponavljaju, što nam se nešto opet ponavlja, što mi treba. Jer to nas u stvari sudbina, kako da kažem, život nas lupa da se mi osvestimo da neke stvari probudimo. E sad, svaki čovek može u svakom trenutku da preokrene svoju karmu. Samo je pitanje te svesnosti. Zato, na primjer, naš um, on se koristi kao alat, a ne kao on da on tu nešto radi i da on komanduje i da nam diktira. Ne, svesnost je tako. Znači, mi samo treba nonstop da smo svesni situacije u kojoj smo. Znači, samo svesnost. Ništa um da on tu. Znači, um nas služi da mi učimo, da čitamo, da gledamo film, da tako neke stvari da radimo. Za to služi um. A svesnost je tu, znači, da mi, kako da kažem, opažamo, precipiramo i tako te stvari. Ništa, ljudi moji, ovo je prilike to od mene. Ako nemate nikakve pitanja, nikakve komentare, to je onda to od mene. Biću uskoro jedan zanimljiv live sa našim, sa jednim mojim jako dragim i dobrim prijateljem. Pravit ću live, znači, o snovima i o astralnom svetu, on se tu jako dobro razume. On je također član i ove grupe, tako da ćemo napraviti jedan live zajedno gde ću ja da pričam o mojim iskustvima kroz, znači, snove i astralna putovanja, gde će i on također pričati o tome, jer on nekako ima više iskustava u svemu tome. Za mene to je to tek neki, kako da kažem, neki novi nivo
Jer ja sam, jako kažem, bila opsednuta ovim fizičkim i svim tim i sad kad sam počela da radim, znači, na sebi kroz spiritualno, svesno i sve to, počela sam da osvećujem i neke druge stvari, neke druge dimenzije koje su tu oko nas, ali jednostavno ih nismo bili svesni. E sad, kako se širi ta svesnost, tako se rasti sve ostalo. Ništa, dragi moji, ako nemate nikakva pitanja, nikakav komentar, nadam se da vam je bilo zanimljivo da čujete eto neka moja iskustva i neka moja viđanja, znači kako iz mojih iskustava, tako i kroz rad sa ljudima. Eto, morala sam malo i da vam kažem o tome šta se trenutno u svetu dešava, da ne paničite, da, jel vidim da je svude ludnica, sve poskupljuje, znači to se sve namerno radi, samo da se stvara strah, da se stvara panika, znači nemojte uopšte paničiti, bit će sve u redu, kažem, stvarajte iz ljubavi i srca i nećemo imati nikakvih problema. I budite u tim osjećajima, ne, i nemojte da dozvolite da vam neko puni u mislima ili da vam gura neke misli, znači uvek samo stanite i gledajte kako se vi osjećate. Znači, bilo šta oko vas da se dešava, kako se ja osjećam. Znači, to vam je bitno. Znači, i pravite sebi, kako da kažem, ono, neka lepa okruženja, neke, kako da kažem, udesite sebi. Znači, da li će to biti, ne znam, da odete negde da sednete, da li ćete nešto da crtate, da li ćete da slušate muziku, da pročitate knjigu. Znači, gledajte uvek, bar u toku dana da se setite, to je kao što ono kažu, setiti se sebe. Znači, svaki dan u toku dana setite se sebi i uradite nešto lepo za sebe. Da li će to biti da popričate s nekim, da li će to biti da sednete negde u prirodu ili prosto da sednete da izmeditirate i to je posvećeno vreme sebi. Tako da, eto, to je to su moji savjeti i samo širite tu ljubav prema sebi. I onda ćete da krenete da osjećate neizmjernu ljubav i za drugi i za ceo svet. Dragi moji, ja vas... Ovo je toliko od mene za ovaj live. Ubrzo ćemo se sad družiti, mene nije bilo neko vreme, kažem, bila sam malo prehlađena, možda se još malo čuje, ali hvala Bogu, sad sam ekstra. I to me je baš držalo dve nedelje, inače nisam bila prehlađena 4 godine. I sad me je baš ono stislo, što se kaže, hvala Bogu, ono, pustilo me, tako da ekstra se osjećam, ponovo sam ono ja, ono, sa energijom. Tako da baš sam srećna, tako da pravit ćemo i Zoom druženja neka, na neke teme. Ako vi možda imate neke teme za Zoom druženje, šta biste voljeli da pričamo, da radimo, slobodno možete da napravite post o tome, ja ću rado izaći u susret da napravimo nešto i da se družimo. Ništa, to je to od mene za večeras. Ja vas ljubim puno. Šaljem vam puno ljubavi, sreće, zagrljaja, mira, harmonije. Uživajte u predstojećim praznicima. Provedite ih onako kako vi zaista iz srca želite i osjećate sa vama dragim osobama i najmilijima. Ja vas pozdravljam, želim vam da lepo prosedete ostatak večeri i vidimo se opet za neko vreme. Pozdrav, ljubim vas, uživajte.